Polaznici predškolske ustanove Veselo detinjstvo svake godine sa uzbuđenjem dočekuju Dečiju nedelju. Ova nedelja se ne odnosi samo na učenje, već i na radost. Ove godine od 4. do 8. oktobra traju različiti programi prilagođeni trenutnoj epidemiološkoj situaciji. Crtanje na asfaltu svakako je jedna od aktivnosti koje se mališani najviše raduju. Ova nedelja nam je Dečija nedelja, znači traje od 4. do 10. oktobra pod sloganom Dete je dete, da ga volite i razumete. To su stihovi poznatog pesnika Ljubivoja Ršumovića i kroz te stihove nam je sve rečeno, znači decu treba da volimo, razumemo i deca ne treba da osete ovaj period težak, period epidemije COVID-19, zato oni treba da rastu i žive bezbrižno i mi kao odrasli treba da ih razumemo, volimo i da im omogućimo da bezbrižno rastu i razvijaju se u našoj ustanovi. Zato smo i organizovali znači ovu Dečiju nedelju i trudimo se da ona bude baš u tom duhu i realizovana. Predviđena je godišnjim planom rada ustanove, znači i za sada se po planu realizuje. Prvog dana imali smo razgovor o dečijim pravima, gde su sva deca pokazala da vole, da znaju šta su im prava i da razumeju da su i oni jako tako mali, veliki i da imaju prava na igru, na slobodu izražavanja, na kreativnost. Što se tiče drugog dana, drugi dan smo imali predstavu za decu, znači predstava za decu Vreme je za bajku. Deca su jako lepo prihvatila predstavu i također smo prilagodili sve što smo mogli epidemiološkoj situaciji, znači sve mere su preduzete, tako da su deca po uzrasnim aktivima odgledala predstavu koja je bila veoma zanimljiva i jako su je lepo prihvatili. Danas je treći dan realizacije Dečije nedelje, znači danas je tradicionalno crtanje na asfaltu gde će sva deca pokazati znači kreativnost, maštu, tema je slobodna po izboru, znači trudimo se da deci ne nametnemo ništa, da ono što oni osete i što je njihova potreba da iskažu znači putem crteža zajedno sa drugom decom, znači jako je bitno da zajedno sa drugom decom rastu i grade kreativno okruženje o koje ćemo danas videti na tim njihovim lepim radovima koji oni budu pokazali ovde. A sutra imamo maskenbal, odnosno malo mini verziju maskenbala, znači žurku u vrtiću i u dvorištu vrtića, tako da nije to ono tradicionalno kao što je godinama smo radili, ali eto opet nešto za njih, za decu, znači da njima, da oni osete da su pripadnici zajednice i da zajedno sa ostalom decom, znači budu u društvu, da njima bude prijatno i lepo da te svoje maske iznesu. To je naravno zajednička aktivnost sa roditeljima, znači roditelji kreiraju zajedno sa decom maske, također je sloboda izbora. Peti dan, znači Dečije nedelje, petak, predvideli smo da bude sportski dan, ako nam vreme omogući. Predvideli smo da se sportski dan realizuje na Banovom igralištu, bit će poligon, ali u slučaju da nam vreme ne bude išlo na ruku, verovatno ćemo u vrtiću odraditi nešto u holu vrtića, poligon, neki spretnosti i tako.